A znate kako, ovaj program se trudi da vas leči. Od onoga što ste videli ružno, mi uvek se trudimo da vam pružimo nešto jako lepo. Aleksandra Antonijevića, koji je imao divne uloge kao baletski igrač u Nacionalnom teatru u Kanadi, srela sam ovih dana, on je ostvario svoj san. Igrao je u Žizeli, u Romeo i Juliji, u Manonu. Srela sam ga u Beogradu i tu pozitivnu atmosferu prebacujem na vas. Aleksandar Antonijević, međunarodni, poznati, internacionalni baletski igrač, u junu prošle godine se oprostio na neki način od scene. Ali ova šipka ostaje, jer dolazite u salu, još uvek. Da vam kažem iskreno, ne. Odlučio sam da je to dovoljno, da je 25 godina profesionalne karijere dovoljno, da nemam potrebu da više budem u sali. U smislu samog sebe kao igrača. Kao pedagog, to je druga priča. I srce mi je bilo puno, igrao sam jako dugo, igrao sam toliko uloga, bezbrojnih uloga, tako da je uopšte bilo bez bola, oproštaj. Vaš profesionalni život je bio vezan za nacionalni balet u Kanadi. Yes. Zapazila sam u vašoj biografiji jednu neobičnu činjenicu, da ste samo jedan jedini put nastupili u Narodnom pozorištu i to kao gost. Mm-hmm. Da li to znači da ste odmah otišli i probali napolju jer ste znali da će možda tamo biti lakše? Ne lakše. Ja sam se dosta takmičio kao učenik Novosadske baletske škole u klasi Ksenije Dinjaški, tako da sam već bio svestan nekog internacionalnog nivoa i igrača sa zapada. I ja sam sa 18 godina došao u Beograd da odslužim vojni rok, tako da posle 12 meseci ja sam imao tu sreću da su mene pozvali iz Triškog baleta i da su rekli da li bih hteo da dođem, tako da sam ja faktički, kao što ste vi rekli, odmah posle vojnog roka otišao na zapad i od tih mojih 25 profesionalnih godina, 23 sam proveo u Torontu. Tako da sam imao tu sreću, imao sam taj talenat, da se izrazim tako, da mogu sve da igram i da odigram na određenom nivou i da su to meni uloge date od velikih svetskih koreografa, a definitivno Balanchine je jedan od mojih omiljenih. Vi ste sada umetnički fotograf. Jeste. I to slikate faktički svoje kolege koji su ostali na sceni. Jeste. I prave vam društvo nekada u sali za vreme vaših časova. Jeste. Jeste, meni je uopšte čast da radim sa ljudskim telom koje je toliko istrenirano i koliko je toliko svesno o svom izražaju u prostoru, da je meni, da tako kažem, vrlo lak posao da budem fotograf, da budem iza kamere. I čast mi je da sa njima radim, gde oni meni veruju, gde su oni moji prijatelji i da oni meni stilski jako inspirišu. Mislim da je karakteristika mojih fotografija jedno znanje ljudskog tela. Znanje ljudskog tela u prostoru i izražaj. Mislim da je, definitivno se vidi pokret. Oni meni, često mi kažu moji klijenti da su iznenađeni, da mogu da vide u jednom statičnom izrazu da vide pokret. Ja sam imao tu čast, u stvari to zadovoljstvo, da me Aja Jung, direktor Beogradskog igračkog festivala, pozove i da mi kaže da mi je festival dodelio nagradu VIP poziva, koja se dodeljuje umetnicima koji su na zapadu i koji su imali veliku karijeru. Tako da mi je to bilo izuzetno zadovoljstvo da je došlo iz Srbije, neočekivano zadovoljstvo, i oni su rekli kako mogu da obeleže tu nagradu. Ja sam rekao, ja sam svoje patike okačio, tako da neće biti igre, ali su oni odlučili da napravi jednu izložbu, jednu malu retrospektivu mojeg petogodišnjeg fotografskog rada. Kako često ste dolazili u Beograd? Vrlo retko, nažalost. Moji su roditelji umrli već dosta davno, tako da sam u toku godina sve manje i manje. Moji brat i sestra su imali tu priliku da dođu da me vide kako igram u Torontu. I sada, na veliku sreću, moja sestra se porodila, tako da sam upoznao moju nećaku Emu.